Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Kad pokojnik dođe u san, 5 razloga zašto se mrtvi pojavljuju u snovima svojih bližnjih. Ovakvi snovi imaju značajan uticaj na ožalošćene. Mnogi su priznali da su im upravo snovi susreta sa pokojnicima pomogli da uspešno prođu proces žaljenja i nastave sa životom. Iako više nisu sa nama, voljeni ljudi koji su preminuli nikada nas ne napuštaju. Mnogi ljudi pričaju kako ih posećuju snovima koji znaju biti vrlo realistični i živopisni. Takvi snovi poznati su kao snovi susreta. San je više normalan i realističan nego bizaran, kakvi klasični snovi znaju biti. Snovi su intenzivni, kao da je pokojnik zaista došao u posetu, a onaj koji sanja seća se sna kada se probudi. San utiče snažno na čoveka, neke ljude i promeni. Nakon takvog sna sledi spoznaja šta je pravo, a šta je pogrešno i period žaljenja ili širenja duhovnih pogleda. Postoji niz razloga zašto se pokojni javljaju u snovima. Žele da traže oproštaj ili da reše problem koji su imali tokom života i koji je ostao nerešen. Nude smernice onima koji su ostali za njih, svoju zaštitu ili ih žele upozoriti na nešto. Žele da uteše one koji tuguju za njima i kažu im kako je s njima sve u redu, imaju neku poruku za onoga koji ih sanja. Žele da pokažu voljenima da postoji život nakon smrti. Izvor 24 sata HR. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.